Pozdrav ljudi, evo me na planeti ekstremnih vrednosti, malo zahladno, tako da sam se obukao. Inače, ono treba da se nađem s nekim rođakom od Ironmana, pokupi neki auto, pa vidjet ćemo šta će to ispasti. Evo mi da nastavimo sa našim zadacima. Dobro, dakle, ovde su zadaci da odredimo lokalne ekstremne funkcije. Znači, on je malo pre teorijski opisan postupak koji ćemo da primjeni. E sad, pratite analogiju. Znači, ja prosto bih volao ovako da vas naučim. Određujemo parcijalne izvode prvog reda. Kod funkcije jedne promenljive smo imali stacionarne tačke. Znači, to su sad stacionarne tačke, nije više samo izvod jednak nuli, nego parcijalni izvod jednak i nuli. Kako određujemo parcijalni izvod kod x? Samo gledamo y je konstanta. Znači, izvod ovoga je 2x, izvod ovoga, znači ako gledamo po x, to će biti izvod 1, y je konstanta, to ste, i ovdje imamo minus 2, ovo pošto je konstanta, izvod je 0. Znači, to je parcijalni izvod po x, parcijalni izvod po y, posmatram x kao konstantu. Ovo je 0, ovdje imam x, znači 1 puta x, to je x, izvod ovoga po y je 2y, imam minus 3. Ok, odredio sam parcijalne izvode prvog reda. Određujem stacionarne tačke tako što izjednačim set x sa nulom i set y sa nulom. Dobro, ovdje rešimo sistem, dobijamo x jednako 1 trećina i y je 4 trećina. Dobro, e sad, to je stacionarna tačka. E sad, pazite ovako, znači, sam kažem ovako komentar na prosto postupak ovaj. Znači, ovo nije baš potpun postupak zato što, mislim, u ovom zadatku jeste i bit će u svim ostalim, ali u suštini izvod, kad tražite stacionarne tačke, to je prosto, podrazumete da je funkcija diferencijalna u toj tački, jer, to je da ima parcijalne izvode, to ne znači da je diferencijalna, ali to sad nije bitno, znači, prosto mi i kod, kad smo imali funkciju jedne promenljive, nisu se uvek ekstremi nalazili u tamo gde je izvod jednak nuli, odnosno u stacionarnim tačkama. Znači, to su kao potencijalni ekstremi. Sjetite se odmah primjera f od x jednako x na treći. Znači, ova funkcija ima izvod 3x na kvadrat i izvod u tački 0 je 0, a funkcija nema nikakav tu ekstrem. Znači, prosto strogo raste funkcija u svakoj tački x na treći, a izvod u 0 je jednak nuli. Znači, to što je izvod jednak nuli, znači to što je nešto stacionarna tačka, to ne znači da je tu ekstrem. Drugo, imali smo, na primjer, i apsolutno x. To je funkcija koja nije diferencijabilna nuli i tu ima ekstrem. Znači, treba praviti nediferencijabilne tačke i treba praviti rubne tačke. E sad, da se razumemo, znači vi u zadacima prosto nemate takve situacije, znači nemate rubne tačke i tačke u kojima ne možete dodati parcijalne izvode. Znači, svuda će biti tako. A prosto ne želim samo da vam kažem, eto, što se tiče ispita, znači eto, to je, znači uvek gledate parcijalni izvod i sve to, ali prosto da znate ovako i za život, jel? Dobro, znači ovdje imamo parcijalne izvode, odredimo, rešimo sistem i dobijemo potencijalni ekstremum. Znači on može da bude i ne mora, ali je jedina potencijalna tačka koja može da bude minimum i maksimum. Sad, odredite ono A, B, C, znači onu matricu. A, B, B, C. Dobro, znači onu matricu određujemo tako što one zapravo, kad odredimo druge parcijalne izvode, ovi smo rekli da su isti, ako su neprekidni, znači uvijek će biti. I to je zapravo ovo. Znači, sad imate, evo ga, C, X. Šta bi bilo C, X, X? Znači, c od x, x bi bilo izvod ovoga po x, što je 2. Znači, ovde stavim 2. Dobro. Onda imam c od x, y. To je 1. Znači, tu stavim 1. I uzmem c od y, y. Znači, evo ga ovde c od y. To izvod po y, to je 2. Tako da mi ovde stoji 2. Ok, napravio sam ovu matricu 2 puta 2. E sad, šta smo rekli? Ispitujemo ac minus b na kvadrat. Znači, to je determinanta. To je 4 manje 2. To je, samo malo, ne, 4 manje 1. Znači, 2 puta 2 minus 1 puta 1. Ok, to je determinanta. To je 3. To je veće od 0.
Ok, znači tu je, sad ispitujemo A, i A će nam dati ekstrem, znači ako je A veće od 0, to je lokalni minimum. Sjećate se, tad je, znači Hessian, to je ova matrica, znači on je veći od 0 u tom trenutku i tad je lokalni minimum. Znači tad imamo ona konveksnost, aha, lokalni minimum. Znači kad je ovo veće od 0 i ovo veće od 0, tad je H veće od 0. To jest ovo i ova mala determinanta, što je samo taj broj, i determinanta ovog. Dobro. Znači, tako zaključujemo da je ovo lokalni minimum. Dobro, idemo dalje. Imamo funkciju i prvo ispitamo oblast definisanosti. Ono što je pod logaritmom, to mora da bude veće od 0 i dobijemo ovako neku oblast. E, dobro. Znači, samo kombinovanjem znaka, je li tako? Znači, kad je ili ovo veće od 0, ovo veće od 0, ili ovo manje od 0, i ovo manje od 0. Dobro. E sad, odredimo parcijalni izvode ove funkcije. Znači, radimo set x i set y. E sad, ovo su, znači, opet bez nekog straha, jel, pri računanju parcijalnih izvoda, znači y je konstanta i, znači, kad tražim izvod po x, y se ponaša kao konstanta i prosto onda tražim izvod funkcije po jedne promene, znači nema ništa posebno. Znači, ovo je bilo 1 kroz sve ovo, puta izvod ovoga po x, što je minus 2y, i ovdje imam plus y, zato što je izvod x je 1, ovdje i minus 1. Okay. Isto tako z y, dobijem parcijalne izvode, izjednačim ovo sa nulom, znači tražim potencijalne tačke za ekstremum, znači to su stacionarne tačke. Stacionarne tačke su one u kojima su prvi parcijalni izvod jednak i nula. Okay. Dobro. I sad ovdje imamo malo rešavanje, jel? I dobijemo rešenje, znači jedan i minus jedan, to su nam tačke, znači treba da dobijete u parovima rešenje, znači rešenje sistema. Znači ovde da vidimo, znači imali smo ovaj ovde gore deo jednak nuli i znači 1 plus xy jednak nuli. Dobro, znači odavde ovo se dobije odavde, xy jednako minus 1, pa to ubacimo gore i onda dobijemo da pre y, onda je ovo y, pa onda vratimo ovde i onda rešimo kvadratno po x, ok, dobijemo znači ove dve tačke. Znači ove dve tačke su jedine, prosto zato što, e sad ovde imate, na primjer, otvoren skup, vidite, znači ovde je strogo veći od nule. To znači da je ovo otvoren skup i ne čini granice. Znači da nije ovako, nego prosto ide skroz uz granicu, ali ne hvata ove ose. Ne ose, nego prave. Ja. Znači prosto otvoren skup, kao gledate od 0 do 1. I sad te tačke prosto nisu, nema ruba tu, zato što te tačke su van. Da smo imali i ove tačke, za njih bi trebalo posebno ispitivati da li ima ekstrem. Ali to ne radimo, znači, na ovom kursu. Nego prosto se podrazumemo, ok, kao bit će tako i na ispite, jel? Znači, ne imamo te rubne tačke, nego prosto samo unutar one koje imaju parcijalni izvod. E, i sad, uzmemo te dve tačke, to su potencijalne, odredimo parcijalne izvode drugog reda. Znači, uzmem gde sam radio zx, evam ga zx, znači ovo, ako hoću dobijem zxx, samo ovo radim parcijalno po x. Hoću dobijem zxy, radim ovo parcijalno po y i to će biti jednako zyx. Znači, ako mi je lakše, onda radim ovo. Ja. I zyy, to znači da ovo što je zy, to diferenciram po y i dobijem, znači, ove četiri vrednosti. E, dobro. I sad ovde uzimamo, znači, koje su. Znači, to je kad izračunamo te parcijalne izvode i sad ubacujemo prosto x i y iz te tačke. Znači, ovde 1 i minus 1. Ja sad kad ubacim ovde 1, znači ovde ću dobiti minus 4. Onda, znači, za ovu ovde uvek 1. 1, 1. I ovde, znači, ubacim minus 1, to je minus 1 će biti. Dobro, posmatram prvo determinantu.
to je 4 manje 1, 3, znači veće od 0, ima ekstremuma. Ako i onda gledamo a, pošto je a manje od 0, to znači da je lokalni maksimum. Znači kad je a manje od 0, to znači onaj hesijan je manje od 0 i tu se onda nalazi lokalni maksimum. Imamo ono zakrivljenje, konkavno zakrivljenje. E, imamo ovu drugu tačku, znači koju, drugi par tačaka, i za nju isto ubacujemo, znači uzmete koje su, znači ovo ovde i tačku, znači x i y, to su x je minus 1 polovina, y je 2. I to sad ubacujem u ovaj izraz, znači koji sam dobio za... samo malo, gde su mi drugi izvedi? Evo su ovde. Znači, ovde mi je a, ovde mi je b, i ovde mi je c. I samo prosto ubacim x i y, zamenim sa minus 1 polovina 2. Dobro. I dobije se da je ac manje b na kvadrat, znači da je ona determinanta manje od 0, i to smo rekli da tad nema ekstrema. Znači, prvo proverate determinant ovu 2 puta 2, hesijan, znači ako dobijete da je manje, to jest nije to, nije hesijan determinant, izvijem, nisam to teo da kažem, nego determinanta prosto ta 2 puta 2, hesijan je cijela matrica. Dobro. I znači kad znamo da je ova determinanta 2 puta 2 manje od 0, onda znamo da nema ekstrema. Dobro. Ajmo dalje, znači imamo ovu funkciju i opet, znači, odredimo zx, zy. Rekli smo kako određujemo prve parcijalne izvode, znači to kad izjednačimo sa nulom, to su nam potencijalne stacionarne tačke. Dobro, znači ovde, to jest, to su stacionarne tačke, znači stacionarne tačke su one u kojima su parcijalni izvodi jednaki nuli i to su potencijalni ekstremum. E, dobro. I sad ovde rešavamo, znači sistem, imamo ovde ovo kad izjednačimo sa nulom, menjamo y je 2 kroz x i to onda menjamo ovde, dobijem b kvadratnu jednačinu, onda je mogu da je rastavim, to su one neke lepe nule i sad imam tu znači razne vrednosti za x, to su 1 minus 1, 2 je minus 2 i za to računam y kao 2 kroz x. Znači imam sad 4 stacionarne tačke. E, dobro. Ubacim ovde, znači ovo su a, b. A, b, c. I ubacim redom tačku. Znači uzmem 1, 2. Ubacim, znači x je 1. To je a je 6. Znači a je 6. Znači za ovu tačku ubacim u b, treba mi 6 y. Koliko mi y? 2. Znači to je 12, 12. Okay, c je 6 x. Aha, ovo je 1. Znači to je 6. Dobro. Radim ac manje b na kvadrat. To je manje od 0. Znači od determinanta 6 puta 6 minus 12 puta 12. To je svakako manje od 0. I onda znamo da nema ekstrema. Dobro. Što se tiče ove druge tačke, uzmemo, znači, tu nađemo ove koeficijente na isti ovaj način, znači prosto samo ove x i y ubacujemo u druge parcijalne izvode i, znači, po ovome imamo i da je tu ova ac manje b na kvadrat, znači da je ova determinanta manje 0, što znači da nema lokalnog ekstrema. E sad ovde za ovu treću tačku, ovo je veće 0, a je veće 0, znači lokalni minimum, znači kad je i ovo, kad je ac manje b na kvadrat, znači kad je i ova determinanta, ac manje b na kvadrat veće 0, i kad je a veće od 0, tada je hesijan veće od 0, i tu imamo, znači, ono zakrivljenje ovako, i znači tu imamo lokalni minimum. Dobro. A ovdje imamo da je ovo veće 0, da je a manje 0, pa je ovo lokalni maksimum.
Znači kad je ovo veće nule imamo ekstremum, kad je A manje od nule onda je konkavnost, znači imamo konkavnost.